Idemo u budvu i Joe vodi me u grad. Ajde bre, ne mogu, pravim klipove sad. Zovemo te svi, Salah, ja i rodbina. Ali ja sam stolice, nisam u 115 godina. Dakle, princip klipa je vrlo jednostavan. Promašiš ovaj unakaženi grb i jedeš feferonku. Tako da, lagana priča. Ja ću jesti feferonku, a vi možete nešto potpuno drugo i pišite komentare koliko bi feferonki vi pojeli. Za nastavak razvali like i sub, dobra saradnja i počinjemo i srećno. A prije nego što počnemo, se zahvalimo i glavnom sponzoru koji je podržao rast kanala, MyStake-u. MyStake je najpopularniji kripto kazino na svijetu gdje možete igrati razne mini igre koje imaju dosta veliku stopu profitabilnosti koja je čak 99%, što je više od bilo koje druge slot igre. Možete sklapati tikete, kladiti se uživo, kazino, slot game-ovi, bukvalno sve što vam padne na pamet. Pazite ovo, šutirate penale i svakim datim penalom ostvarite profit. Evo recimo, gađemo gore lijevo. Dali smo ga. Da vidimo sada ovo. Op, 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 op. I svaki put kad postignemo penal možemo da pokupimo zaradu. Evo, zaradili smo. Ajmo da povećam ulog na 20 eura. Postigli smo prvi. Idemo da vidimo možemo li dati i drugi penal. Dali smo ga. Pokupi to, majstore, zaradili smo 80 eura. EZ. Dali smo jedan, da vidimo ćemo li dati i drugi. Opa, kroz golmana. Lagano samo povuci i opet je tu zarada. Prijavite se na MyStake preko mog linka iz opisa klipa i svaka prijava direktno pomaže razvoju kanala. Davajte penale, zaradite, ali samo ako ste punoljetni. Dobra saradnja i počinjemo i srećno. Ja se nadam da neću jesti ni jednu feferonku. A šta je ovo? A ne, još jedno! Šta je ovo? Ko je ovo grb? Šta je ovo? Hereven, pa Arsenal? Hereven, da, brate, pogodio. E, se važi ovo kao da sam pogodio, rekao sam Hereven, pa Arsenal, pa dobro, pogodio sam. Pogodio sam Hereven, ladno. Idemo dalje, brate. Da vidim, ovo je Sheffield, jednostavno, nadam se, može biti nešto potpuno lijevo, ali nadam se da je Sheffield, dobro je, živ sam, ne dam se. Ovo je Getafe, držimo se 3-3, kako su ga unakazili, čovječe, potpuno nerealno, ali gruvamo dalje. Ovo je Bayer Leverkusen, apotekari koji žare i pale Bundesligom su pogođeni, 4-4, 5-5. Montpellier, bivši prvak Francuske, Olivier Giroud i kompanija. Idemo dalje, da, ovo je Tottenham, ovo je dosta lagano. Ovo smo pogodili, ovo je lakše nego što je očekivano, jer mislio sam da će biti dosta teže. Ovo je Sevilla, kune vam se ljudi, nije baš tako naivno, ne znam što bi vam rekao. Idemo dalje, 7-7, ovo je Atalanta, ali kune vam se da ne znam tačno kako izgleda grb Atalanti, da nisam zavisnik od starih pesova, ne bi znao. Evo ovo recimo, ovo je Luton, jeli? Te boje mi vuku na Luton i to je jedini klub iz Liga Petica koji ima takav sklop boja. Ovo je ime odalo, ovo je Mainz. Ovo ga je dakle izdalo i odalo samo ime. Nemoj da bude klip da ne pojedem jednu feferonku, bilo bi glupo. Evo ga. Je li ovo Malme fazon? Ili nije, ne znam, ja bih rekao da je Malme. Jes, ladno, Malme, brate, lupio sam, kune vam se, šta je ovo, Chelsea? Kakav je Chelsea ove sezone, Lav je pobjegao iz njihovog loga. Tu je mačka neka, avlijanerka ostala. E, đavola, ovo je... Je li ovo Darmstadt fazon? Ili Brighton? Ajde recimo da je Darmstadt. Jeste, Darmstadt, ladno, Darmstadt, pogodio sam. Ovo je Genova, nadam se. Ovo je Genova, nadam se, ako nije jedem, dobro je. Ljudi, bili smo par puta na ivici, ovo je Dortmund. Ili Dortmund ili Young Boys, ali gdje će Young Boys stavljati, Dortmund je, tako da situacija je jasna. Idemo dalje, 16-16, ovo može biti Celtic, a može Panathinaikos, prije bih rekao Celtic, jer zašto bi neko Panathinaikos stavio u ove kvizove. Ovo je Brighton, mislim vidi se ime malo odaje i vidi se Pelikan ili Galeb, šta je ovo, ću Pelikan, brate, nema me zebavat, ovo je... Ovo stvarno ne bi znao šta je, ali vidim da je Juventus. Jer piše gore, malo ga odaje, to ime šta je ostalo, ali... Ovo je Strasbourg. Strasbourg.
Uglavnom, da, znam na šta sam mislio. Strasbourg iz Francuske, ovo je Manchester United. Ili moguće da neću jesti nijednu feferonku, brate. O, idemo dalje, 20 od 20. Nemoguće da ovako lagano, ovo je... E sad, ovo može biti zeznuto. Ovo je Leipzig. Ovo je Leipzig. Salzburg! Salzburg! Još pa piše ti, jao, iđica, men! A jao, iđica, men, što si toliko naivan, čovječe, veđi ovu. Znate ono što kažu, najjače trve se drže u malim pakovaljima, veđi ovo koliko je sitno. Sad će me razvalit. Braćo moja mila, nisam je ovako ljuto davno. Ovo mi mnogo teže pada nego ranije. Ali idemo dalje, palio sam Salzburg. Ladno, ovo je PSG. Ovo je Paris Saint-Germain. Što bi neki rekli, Paris Saint-Germain. Ovo je Bournemouth. AFC, brate, neće sigurno biti AFC Aston Villa, nego AFC Bournemouth, brate. Amaterski fudbalski klub Bournemouth, ovo je Bayern München, idemo dalje, ćeraj. Osim ako nije, recimo, Wimbledon FC, tako neki. Lupem gluposti, gubim se malo. Ovo je Bologna, ovo je Bologna, Tiaga Motte, motaju se po seriji, ja vrebaju Evropu. Bologna, evo ga Vekijev tim, evo ga Liverpool, Liverpool, dakle interesantno, 25-26, ovo je Viola moja, ovo je moja Viola, Mia Bella Fiorentina, Mia Bella Viola, mucho grazie bene, ovo je Burnley, njihov novi grb. Zaista, 27-28, pogodili smo Burnley, svaka čast ljudi. I evo ga Leipzig sada, osim ako nije Red Bull Cincinnati neki tamo, ali dobro je, Leipzig je, West Ham je u pitanju, pogodili smo ga, je li moguće, Iđo je imao takvu amatersku grešku u vezi Red Bull Salzburga i Red Bull Leipziga, ovo je Real Madrid, veliki pozdrav za sve navijače Reala i klub Cristiano Ronaldo, njegov matični klub. Sporting Lisabon, naravno, zamisli da mi isteklo vrijeme da nisam rekao pa prosao bi se. Ovo je tim koji je najveće iznenađenje Lige šampiona ove godine. Kopenhagen, brate, da ne kažem. Da mi ne istekne vrijeme, da ne budem modar. Ovo je Barceloneta. Barcelona, iđica, Barcelona. FC Barcelona, dakle, da vidimo dalje. Ovo je Lille. Mene moja tetka zove Lille. E, Lille moj. E, Lille moj, idemo dalje, da vidimo, ovo je Bodo Glimt, jeli? Ili Young Boys, Young Boys, Young Boys, Young Boys, Young Boys, BSC me odalo. Ovo je Vajda Arsenal, mislim, nadam se da je Arsenal, jer ako nije Arsenal, 1-2 feferonke, 36 od 37, ovo je Atletico Madrid, osim ako nije... Nemam pojma, nije crvena stijena fudbalski klub, ali Atletico je u pitanju, bravo Iđica, Newcastle, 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 39-40, idemo dalje. Ovo je već zeznuto, Anre, možda Anre, nije nego Freiburg, Anre, jeli, Anre, majmune, ta veliš, Anre, jeli, ja oveđi ovu... Ova je ko zmaj od šipova, počet će da mi riče ustima, evo. Mame, super. Ja nešto bolje nisam, evo, mjesecima. Ovo je Nica, brate. Ovo je Nica, ovo je... Pa pazi, iskreno se nadam da je ovo Inter, jer nije Marseille, nego je Inter, iako imaju isti logo, ali da, ono, Inter. Ovo je City. Kako ružno izgleda disortovan grb City-a, gdje je Milan, ili moguće da nisu Milan stavili? Ovo je disrespect, ili možda jesu, ja nisam obratio pažnju. Ovo je Girona, Hirona, Girona i Girona, kako se god izgovara. Uglavnom klub koji žari pali španskom ligom, ovo je Crystal Palace. Nadam se, ako nije, ja ću se raskačit od šamaranja, dobro je, ubosa ga. Ovo je Basel valjda, jer ako nije Basel, ja baš nemam predstavu koji bi ovo klub mogao biti, jeste, dobro je, živi smo, ne da, evo ga,
Forza Rossoneri, idemo! Ovo sam čekao za klip. Ovo je Valladolid. Nije Valladolid. Promašio sam logo, brate. Promašio sam logo, sad ću pojati sa Feronku. Jel moguće se promašio logo Milana, brate, a? Pa rekao sam Valladolid. Da li je moguće sam promašio grb Milana, čovječe? Šta je ovo? PSV. PSV, valjda, nadam se. Jeli, jeste. Benfica. Benfica. I 50. Tajno pitanje. Tajno pitanje. Koji je ovo klub? Ja znam odgovor, ali vi u komentare pišite koji je bonus klub. Pomoću vam nije David Vilja. Mislim da je klip solidan. Jesi li pogađao? Jesi li jeo? Jesam, ispoštovao sam sve. A vi, like, sub, dobra saradnja, počnemo i srećno, vidimo se sutra u novom klipu. Veliki pozdrav, čao!